A da li misliš, to sam nešto sam baš o tome razmišljao i juče sam ne znam koga pitao, neko se uključio, i kao, nema šanse, kao ovo ono. Ja mislim da velike šanse ima da pobedi Dalila. Pa... Kad razmisliš malo. Pa, znaš kako, ipak daje doprinos reality. Mislim, sve vreme se vrtio cijela priča oko nje. Da. Ne samo zbog toga, nego gledaj ovo. Ti kad pogledaš, brate, možeš ti da kažeš da je, ne znam, ona, ne sviđa ti se što je ostavila neko muža direktno u programu, ponašanje, što ide s ovim, pa je oprostila, znači sve to u redu. To je njena stvar. Tako je, ne, ti to osuđuj, nemoj, pričaj što hoćeš. Ali kada pogledaš realno, od samog ulaska u taj reality do evo ovog dana današnjeg, ti, brate, svaki dan, ne znam, tipa jedno 60... Treba 10 meseci da držiš reality na svojim leđima. Tako je, brate. Njoj nije lako, su više strana Bojazeru. Ja sam brend ovog reality. Pa tako je. A zar nije tako? Ajde pogledaj se ovo. Recimo, ti si jedno večer rekla, ne znam, sviđa mi se Deki, jel tako bilo, nije bilo, ne bito. Ili recimo ti kažeš to. Sutra dođe ovo pitanje gledalaca, imaš 3-4 pitanja, ti kao, ja, frka, ovo, ono, sedi, pitanja novinara, jedno, dva pitanja, sedi, dobro, sljedeće nedelje već, da i ne, ništa. Kao, da. A ova, druže, svake nedelje, sreda, 50 pitanja, četvrtak, 50 klipova, subota, urniši. Kakve 50 pitanja, pa se ti ulazi na zvaničnu stranicu da vidiš koliko pitanja samo stiže za Dalilu? Dobro, nema.